Dobar dan i dobrodošli u novi video, dragi gledalci. Ovih dana ću raditi krečenje, odnosno farbanje zidova u radionici. Konačno će ovaj objekat da dobije završnicu, odnosno zidovi i plafoni će biti završeni, tako da treba će mi par dana sigurno za ovaj posao. Ovdje će biti dosta posla oko sređivanja ovih greda koje sam ostavio. Najvjerovatnije ide crni bajc, plafone ću odraditi belo, a za zidove ćemo vidjeti kasnije. Kupio sam crni toner pa ćemo da odradimo neku sivu boju. Vidjet ćemo koja će nijansa da ispadne na kraju. Ono što sam odlučio je da ne radim treću ruku na zidovima, odnosno gled, iz razloga što sam već oštetio jedan zid prilikom posla. Tako da ukoliko budem odradio gled, a zidovi se oštećuju, to će biti uzaludan posao i gubljenje vremena. Moja procena je da je ovo sasvim dovoljno 2 ruke lepka na gitar bloku i ove zidovi će biti pohabani tokom rada, jer nemoguće je da ostanu netaknuti kada se rade poslovi kao što su bili, na primjer, izrada garažnih vrata. Desilo se da je jedna cev pala na zidu i da se oštetio zid nekih par milimetra lepka. Tako da mislim da je gletovanje u ovom slučaju potpuno nepotrebno. Što se tiče plafona, druga ruka neće biti, prva je navučena nešto deblje sa mrežicom, tako da sve stoji, odlično je i radi svoj posao. Ide direktno sada na nošenje bele farbe na plafon. Pa da krenemo sa poslom lagano, ide kod trljanje valjka od vrata ka kraju objekta. I evo, da je gledalci, nakon prvog sloja bele boje na plafonu, bez primera, stanje je ovako. Vidimo da ima dosta mesta gde nije lepo ofarbano, što bi značilo da treba da se odradi druga ruka. Sada ću preći drugu ruku i mislim da je to dovoljno za plafon. Što se tiče zidova, ako bude u tamnoj sivoj boji, možda će jedna ruka da to odradi posao. Zbog bele boje moram da odradim plafon u 2 ruke i zato što nemam primer. I evo drugi dan rada na krečenju, odnosno farbanju. Odrađen je plafon u 2 ruke, ova bela boja, tako da to je zadovoljavajuće i tako će ostati. Sada radim bajcovanje ovih greda bočnih. Sada ćete vidjeti kako to izgleda i nakon toga treba da okrećemo ovo sve između u 2 ruke bele boje.
nakon 2 dana farbanja plafona, odnosno odrađena su 2 sloja u beloj boji, za sada to dobro izgleda i nećemo više ništa tu dirati. Bajcovane su sve 20 grede, tako da mogu reći da je plafon završen i on sada izgleda ovako. Što se tiče plafona, taj deo je posla odrađen, tako da sada prelazimo na bočne zidove. Oni će biti u nešto sivoj, svetlijoj boji, tako da ću ove zidove u čelu ofarbati najvjerojatno nekom tamnom sivom. Vidjet ću kako ću to da odradim, jer ću tonerom samo dodavati crnu boju u belo, pa šta budemo pogodili od boje, to će biti na zidu. Da se bacimo na farbanje. Nakon jednog dana sušenja, ovo je konačna boja na bočnim zidovima, nešto svetlija nego što sam ja planirao, ali šta je tu je, ostaje tako, znači bit će svetlo sivi zidovi. Ova boja kod vrata i iza mene trebala bi da bude nešto tamnija, bakar za nijansu od bočnih zidova, što znači da sam ja već odradio, samo je ono još u fazi sušenja, tako da ne znam koliko će biti razlika, ali najvjerojatnije će biti malo tamnije od bočne zidove, to ćemo vidjeti kada se bude osušilo u potpunosti. Sada mi ostaje samo da odradim još ovaj zid ovde iza mene i to je to što se tiče farbanja ovog objekta. Upravo je završeno sušenje ovog objekta, odnosno zidovi se polako suše i ovo bi bila neka boja koja će ostati za sada. Naravno, kada budem imao više vremena, možda ću i nešto drugačije ofarbati. Za sada je ovako. Bitno je da je to čisto i uredno, može da se krene sa radom. Tako da sam hteo da ovi zidovi u čelu budu nešto tamnije, za sada je ispala samo nijansa ili dve
tamnija od bočnih zidova. Ostaće ovako, kada budem imao više vremena, naravno to ću možda i odraditi u tamniju boju, možda nešto malo svetlije od ovog što sam uradio oko utičnica i prekidača. Na ovom zidu iza mene odradit će se logo, ima dosta prostora i za ozbiljnog sponzora. Naravno još uvijek čekamo da se javi ozbiljan sponzor za ovaj kanal, a mi ovdje završavamo video i vidimo se u sljedećem kada budem radio osvetljenje na ovom objektu i neke sitne detalje što se tiče ove radionice. Hvala na pažnji i pretplatite se na kanal ukoliko niste. Pozdrav i svako dobro!